Marija, posle tri dobre partije, neprepoznatljiva Srbija i jedan, ajde kažem, ubedljiv poraz. Da, loše smo otvorile utakmicu, puno tehničkih grešaka, ne znam da li je ovo bilo, u stvari, da li je bio preveliki respekt prema timu Holandije ili šta, jednostavno nemam komentar, to nije ta ekipa koja, koja je dobra, koja je pružila sjajnu partiju, koje su se borile, koje, to nismo bile mi danas i naravno poraz od 13 golova je sasvim jasan posle ovakve utakmice. Tužni ste, ali vrlo brzo, manje od 24 sata od odlučujuće borbe za, za plasman u glavnu fazu. Naravno, da. To je to što ćemo tugovati kratko, jer sutra je novi dan i mi sutra, kako znamo i umamo, moramo da se borimo i da pobedimo utakmicu i da, da se izborimo za, za sledeće, da prođemo sledeći krok. Dobro, poznaješ reprezentaciju Slovenije, igrala si tamo. Kakva je to ekipa? Pa, u suštini to su mlade igračice. Ja sam tamo igrala pre 4 godine. Mlade igračice, ali naravno veoma talentovane, igraju dugu u Krimu, igraju Ligu šampiona, što znači da imaju iskustva i suštini jedna jako dobra ekipa. Tako da, ali naravno mi ćemo se spremiti, nadam se ne kao danas igrati, nego ćemo pružiti bolju partiju i da pobedimo to. Još uvek smo igrali za olimpijske kvalifikacije. Molim? Još uvek ste u igri za olimpijske kvalifikacije. Dobro. To je san svakog sportiste, pogotovo nas, rukometašica, gde svi sport, sve sportiskinje su bile, videle, pružile maksimum, pobedile, a mi jednostavno, još samo mi nismo bile. Ja mislim da je to san svaki od nas i mislim da bi stvarno trebalo da se borimo za to do, do kraja i da pobedimo i da se izborimo za olimpijske igre. Hvala ti puno. Hvala.